Za održavanje puteva na teritoriji grada iz budžeta za ovu godinu izdvojeno je oko 60 miliona dinara. Grad Pirot je ove godine opredelio značajnije, odnosno dosta veća sredstva za održavanje puteva i ulica u gradu i u selima, pa je tako, dakle, to smo takođe pominjali, za održavanje redovno opredeljeno 50 miliona dinara iz budžeta grada, za održavanje nekategorisnih puteva 8 miliona i za urgentno održavanje još 4 miliona. Za ove programe takođe nabavka pokrenuta, odnosno za program nekategorisnih puteva će biti najpre razmatrana skupštini grada, tako da očekujemo da ova građevinska sezona bude i po tom pitanju bogatija i uspešnija nego prošlogodišnja. Nastavlja se i uređenje putne infrastrukture. Ovih dana radi se u Prvomajskoj ulici, završeni su i tenderi za uređenje ulica 7. juli i Ruzmarina, kaže Svilarov. To su još dve investicije koje su u potpunosti ugovorene, dakle kompletna procedura je sprovedena krajem prošle godine, ali zbog završetka građevinske sezone nismo želeli da ulazimo u sam postupak izvođenja, da ne bi se desilo kao ovde da radovi moraju biti prekinuti. Reč je dakle o ulici Ruzmarina, kao što ste rekli, i ulici 7. juli. Dakle, kompletna procedura tenderska je završena, izvođač je izabran, firma Drmović će raditi obe ulice na samom preslačenju, a ovih dana bi trebalo da najpre krene u ulici Ruzmarina zamena vodovodne mreže, dakle tamo će se raditi zamena vodovodne mreže. Čim to bude završeno, naravno sledeće uvođenje izvođača u posao i radovi na kompletnoj sanaciji kolovoza, tamo će se na jednom deonici raditi i potporni zid i zaštitni paneli od buke, tako da, kažem, verovatno ćemo sa prvim planima građevinske sezone pristupiti i uređenju te dve ulice. Svilarov kaže da bi ove godine, pored predviđenog uređenja brojnih ulica, trebalo da bude završeno i uređenje ulice Ćirila i Metodija, započeto prošle godine, ukoliko to bude predviđeno rebalansom gradskog budžeta. Nada se da će posle rebalansa, sa već planiranim sredstvima, ukupna izdvajanja za putnu infrastrukturu ove godine biti oko 3 miliona evra.